Jer znam šta ću da kažem kada neko napadne. Šta je istina, šta nije. Dva puta si me slagala. Tri puta ovde kako si ušla. Tri puta si me slagala. Zašto? Slagala si. Muvala si se s Anđelom, ostavila si dečka napolje. To si uradila. Nemoj da zaboraviš, to ti nisam oprostila. I neću ti nikad to oprostiti što si uradila. Dobre. Nikad neću da ti oprostim to što si uradila tom dečku. Da znaš, da ga nosim na duši tog dečka. Ja sam mesto tebe raskidala s njime. Ja sam doživjela ono što sam doživjela pre 35 godina, da mi sprati do kuće i da ode sutradan i da se oženi. To si ti uradila. Ušla si u zadrugu, obećavala si mu kule i gradove. S njime si sa mnom se nisi čula u izolaciji kad si bila. Ne, sa mnom se nisi čula. S kim si se čula? Znam sve. Ne znaš! Znam s kim sve. Si se čula? S njim si razgovarala? Znam. Spustila si slušalicu i rekla si ne mogu da verujem da se toliko zaljubi u mene. Jel' tako bilo? I šta ne si uradila? Šta si uradila, pitam te? Dobro, ja se šta kajem si uradila zbog toga. I treba da se kaješ. Kajat ćeš se do kraja života zbog tog dečka. Ja da ti kažem. Dobro. Sad kad si me izazvala. I ovo što si uradila isto za to piće. Od sada, u buduće, budeš li uradila ispred mojih očiju. Nisam ja ušla ovde džabe, nemoj da misliš. Dobro, naravno. Nisam ušla džabe.